Dobro večer, dragi gledalci. Želim vam Radomir Ćirilović iz studija televizije Kanal 9. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran. Večeras ćemo razgovarati o jednoj veoma bitnoj i aktualnoj temi. Tema emisije Nema više korupcije u zdravstvu, sve je legalno, znak pitanja. U narodu je uvreženo mišljenje da lekari treba da častimo nekim simboličnim poklonima, poput bombonjere, parfema, pića ili možda nekog skupljeg poklona, što se nije smatralo korupcijom. Međutim, krivični zakon, po krivičnom zakoniku za primanje klasičnog mita u novcu predviđena je zatvorska kazna za mito primljena nakon intervencije koji nije unapred obećan. Lekaru sledi od 3 meseca do 3 godine zatvora. Ukoliko je mito primljeno pre intervencije za ono što je lekar morao da uradi, zatvorska kazna može da iznosi i do 8 godina. Zato mito primljeno pre intervencije za ono što lekar nije smeo da uradi, doktor može da se osudi na 12 godina zatvora, a ukoliko je uhvaćen u korupciji, predmet mita se oduzima. Dakle, tako stoji u jednoj bitnoj odredbi zakona krivičnog zakonika. Ne znamo da li je novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti, koji je usvojen 3. aprila ove godine, na neki način eliminisana ova odredba zakona krivičnog zakonika ili na neki način obezbeđena na taj način da se neće smatrati korupcijom ukoliko se zakonom nešto propiše bliže. A krucijalni, odnosno krovni zakon je zakon o zdravstvenoj zaštiti. Dakle, da li je ovaj novi zakon koji je stupio na snagu i usvojen u stvari 3. aprila ove godine, zakon o zdravstvenoj zaštiti, je donelo nešto nama pacijentima, nama građanima i zdravstvenim radnicima, ili je to nešto drugo u pitanju? Večeras ćemo pitati našu gošću, gospođu Sonju Hadži-Borjanović, zastupnika udruženja HELP, koji se dominantno bavi zaštitom prava pacijenata. Dobro večer i hvala vam što ste došli u emisiju. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Budite ljubazni, pa sada napravimo jednu paralelu vezano za ovu odredbu koju sam apostrofirao, vezano za krivični zakonik i zakon i neke od odredbe, jer po zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji je usvojen 3. aprila, to je više od toga, sasvim legitimno, lekari sada smeju da prime novčane poklone u vrednosti od 462 €. Pa ćemo malo pojasniti šta to znači, ali samo nas zanima da napravimo paralelu između ova dva zakona. Pa, pre svega bih krenula od toga da u ovom novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti se, znači, prvi put pojavljuje i pitanje rešavanja korupcije, koja, nažalost, u našem sistemu je poprilično raširena i svi to mi već znamo. To je regulisano članom 234, gde je zabranjeno, znači u novcu, vrednosnim papirima ili na bilo koji drugi način koji je iskazan kroz novac, nije dopušteno da lekari primaju ili da traže da im se to da. Znači nije u pitanju novac, već je dopušteno i predviđeno u stavu 6 tog člana da izuzetno, znači ipak može lekar da prima poklone koji su manje vrednosti, pa je tu dato to koliko ta vrednost treba da iznosi. Međutim, po meni, upravo taj deo ovog člana zapravo predstavlja i može da predstavlja vrlo lako legalizaciju korupcije, u kom smislu postoje mnogi komentari i primedbe na taj član. Objasnit ću i zbog čega. Pre svega, tu je predviđeno da ti pokloni manje vrednosti treba da predstavljaju iskazivanje zahvalnosti. Već to smatram da je nešto što ukazuje da je moguća i korupcija. Šta znači iskazivanje zahvalnosti? To bi moglo da znači da ja iskazujem kao pacijent zahvalnost što će neko uopšte da me primi ili da obavi neku medicinsku intervenciju koja je neophodna i da ja treba budem zahvalna za to. Ja smatram da pacijenti apsolutno ne treba da iskazuju zahvalnost ukoliko bi i u svim nekim zdravstvenim sistemima uobičajeno da vi možete dati neke poklone lekarima, ali to treba da bude iskazivanje zadovoljstva za pruženje uslugu. Znači, poštovanje prema nekome ko je sve učinio da vam pomogne u rešavanju vašeg zdravstvenog problema. Znači,
nije dopušteno po meni, i to bi trebalo ovde da bude posebno akcentovano, posebno naglašeno, da pre medicinske usluge lekar, medicinski radnik ili saradnik ne sme da primi apsolutno ništa. Ni poklon manje vrednosti. Sad, idemo dalje. A što se tiče ovog krivičnog zakona... Naravno, mislim, to je... Želim da napravimo paralelu. Ovamo rigorozne kazne su predviđene, a sad ovim novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti na neki način se iskupira ta odredba zakona. Dobro, nije. To je, recimo, u ovom zakonu je isključena mogućnost da lekar primi novac. On prima poklone u nekoj vrednosti, koja se iskazuje kroz 5% od prosečne neto zarade u Republici Srbije, odnosno punog iznosa u vrednosti, od ukupne vrednosti koja ne prelazi iznos jedne prosečne mesečne neto zarade. Znači, to je poklon, a ne novac. Da, poklon. Ja se izvinjam da našim gledalcima bude jasno, samo da kažem da ova odredba zakona kaže 5% prosečne plate, što je 2726 dinara u vrednosti ili 23 evra, a da ukupna vrednost ne prelazi prosečnu neto platu od 54.525, što jest jednako 462 evra. Ja sam pokušao da pravim analizu istraživajući ovaj slučaj, šta im znači 462 evra. Upravo je tu problem. A to želim da prokomentarišem. Znači, upravo je tu problem, jer je ova odredba potpuno nejasna i svako može da je tumači onako kako hoće. Znači, šta predstavlja taj... Oni su u kontradiktornosti. Ako ne može da prelazi 5%, kako može da bude ukupna vrednost u punom iznosu te jednomesečne prosečne neto zarade? Šta se to znači? Da li svaki poklon, da li jedan poklon treba da bude 5%? Pa na 1000 poklona da ne sme da pređe pun iznos prosečne mesečne plate, ili je to oročeno u nekom periodu, od godinu dana, mesec dana i slično. To u zakonu ne stoji. Dakle, nije sasvim jasno koliko takvih poklona od 462 evra lekar sme da primi. Da li je to mesečno, da li je to nedeljno, da li je na godišnjem nivou. I to bi onda značilo da taj može neko da to tumači, da može da primi tih, ne znam, punih iznosa prosečne plate od svakog ovog pacijenta, recimo pojedinačno, da svaki može toliko da mu da, recimo 20 takvih poklona od 5% ili što. Mislim, zato ta odredba zapravo... Da dobije 5 kompjutera u vrednosti od 400 ili koliko, 62 evra, laptop i šta ja znam, pa... Recimo. Pošto ne sme da dobije novac. Tačno, recimo. I to je ono što čini ovu normu da je ona može se tumači kako god ko hoće i kome kako odgovara i da zapravo to bude neka legalizacija korupcije. I to ne sme tako da bude. Ali ja bih samo ukazala, ja sam listajući po sajtu Ministarstva zdravlja, pronašla zapravo gde je ta ideja i odakle ona potekla. Međutim, oni su tražili, znači, mišljenje ove odredbe zakona od Agencije za borbu protiv korupcije. I oni su dali svoje mišljenje. I u tom mišljenju kaže i upravo jedan deo tog mišljenja je inkorporiran u ovu odredbu. Ne ceo. Oni su ovde recimo predvideli da u periodu od godinu dana ne sme da bude visina tih poklona koje dobija zdravstveni radnik ili zdravstveni saradnik, znači lekar, medicinska sestra, tehničar, nebitno, u roku od godinu dana. Ne sme biti više od... Ali to ne stoji u zakonu. Ali to ne stoji u zakonu. Znači, tačno je izostavljeno ono što bi moglo biti, recimo, bitno, ako ćemo to računati. Ali ja lično smatram da apsolutno zakonom ovakve stvari na ovaj način ne treba ni regulisati, po meni. Naravno, sigurno da nisu zadovoljni, osnovano nisu zadovoljni sa primanjima zdravstveni radnici u Srbiji, od, što kažu, pomoćnog osoblja, medicinskih sestara, doktora, specijalista i tako dalje, zaista su im mizerne plate. Ali zašto država umjesto da reši korektna primanja, da obezbedi sredstva iz budžeta, da ti ljudi budu plaćeni na valjan način, donosi ovakav zakon koji verovatno u svetu ne postoji i ne znam koliko će to da opstane. U Ministarstvu zdravlja objašnjavaju da su oni ispoštovali, kako ste rekli, preporuke Agencije za borbu protiv korupcije, a nisu. Da li je na ovaj način došlo do legalizacije bakšiša i da ova stavka u zakonu prevazilazi zdrav razum?
prevazilazi zdrav razum zbog toga što nije, mislim da ne ulazim u to kakve su plate lekara, to stvarno država treba da reši. I da korupcija po meni nije samo pitanje i problem plate koju neko dobija, nije samo to. Naravno, neka materijalna situacija dovodi u iskušenje mnoge da se bave i time i da korumpi. Ali, s druge strane, nije samo to. Znači, vi ako korupcijom možete jako puno da zaradite, da vam ta neka plata bude potpuno džeparac i da vas nije dotiče. Znači, ako radite privatnim ordinacijama, u privatnim bolnicama, paralelno sa svojim radom u bolnici, gde zapravo ne prekidate taj radni odnos jer pribavljate pacijente, naravno, iz bolnica koji će dolaziti u vaše privatne prakse, onda vi imate zaradu takvu da vama ta neka zarada koju ostvarujete u bolnici postaje potpuno nebitna, što je u velikom broju slučajeva i tačno. Ali ovde mislim da je neki drugi problem, ne samo njihove plate. Znate, jer imate ljude koji su stvarno bezočni i bave se tom profesijom. Znate, ako vama neko kaže, a ti sistemi korupcije su neverovatno razrađeni, da nemate vi direktno da vama sad neko kaže, ima i toga, ali da traži direktno novac. Jednostavno dolazite u situaciju da sami nudite. Znači, i vi ste ta osoba koja nudite i dajete mito. Zato što će vam dati neko vizit kartu da se javite u privatnu kliniku. A ne mora i privatnu, bolnicu ako treba. Ili u bolnicu ako treba. Znate, imate recimo slučajeve gde se vama zakažete, imate termin za bolnicu i odlaže se do besvesti. Pa ne sada, pa se pronalaze razlozi, da bi se na kraju negde okolo stigla neka vest, da bi tu ne znam šta platiti i kako, da biste bili operisani. Imate svašta. To je nešto što ova država sa čim treba da se izbori, da to to je ono gde se stavljaju u neravnopravan položaj. Onaj ko ima novac i dovoljno para, on će biti na vreme, blagovremeno operisan, bit će primenjena neka medicinska skupa procedura, terapija, a onaj ko to nema, jednostavno nikada do toga neće doći. Znači, mi se moramo snalaziti sa poklonima dok država ne rešava krucijalne probleme oko nagrade prema radu, što kaže u zdravstvenim ustanovama. Da li će lekari i druge zdravstveni radnici sada raspakovati kofere i odustati od odlaska iz zemlje? Mislim, malo ironično, ali kad im je već legalizovano da mogu primiti 462 evra, ne zna se kad. Sad ću vam reći, ali ono što je bitno. I da li to ne vređa profesiju? Ja verujem da časni doktori i drugi zdravstveni radnici su uvređeni ovim zakonom. Da li su uvređeni ili ne, to treba njih da pitate, ali je potpuno na jedan neprimeren način to rešeno. Naime, ja ako sam kao pacijent zadovoljna pruženom uslugom, ja apsolutno nemam nikakav problem i smatram da je to moja privatna stvar, da li ću nekoga nagraditi ili ne. Ali je taj već meni pružio uslugu i on ne može znati da li ću ja njega nagraditi ili neću. Ako sam zadovoljna, ja ću njega nagraditi. Da li će to biti flaša rakije ili će to biti skup viski, nebitno je. Ako ja imam potrebu, imam poštovanje prema toj osobi da je nagradim zbog toga što je svoj posao savesno odradio. A ne da ja to moram unapred da platim, da bih uopšte stigla tamo da bi mene neko pregledao. Ili da mi uplatim letovanje, nisam dao novca. Recimo. Mislim, da... Ja se izvinjam što banalizujem, ali čisto da bi našim gledalcima bilo jasno koliko je nakaradna ova odredba zakona koju večeras tretiramo. Mislim da apsolutno nije smela tu da se nađe. Tako i na taj način kako je sročeno. Vidite, kao predsjednik Organizacije za zaštitu potrošača koji postupa po zakonu zaštitu potrošača zajedno sa svojim stručnim licima koji radi u savjetovalištu našem i drugim pozitivnim zakonskim propisima, upalo mi u oči član 12 zakona o zaštiti potrošača koji kaže da trgovac za kupljenu robu ili pruženu uslugu mora da izda određeni fiskalni račun ili određenu... Kako će se ovo rešavati, će se to igde evidentirati, da li će se znati koliko smo mi poklona dali i da li poklon podrazumeva poklon pre usluge ili posle usluge? Pre svega mislim da mora biti poklon posle usluge. Nikako pre. Je to zakon definisao? To nije definisao, taj zakon mora biti definisan. To je veoma važno, znate, onda nije ja mislim da je to najvažnije. Znači, mora biti nakon pružene usluge.
a ne pre. Jer ako vi dajete pre, za mene je to korupcija. Koliko god da date. Da li je to poklon vredniji, manje vredan, jer nigde to neće biti ni evidentirano, naravno. Ali mora ovako da bude, ako već to zakon reguliše, mora biti posle usluge. Ja moram da dam primer, znači u nekim bolnicama koje sam ja imala prilike da vidim, u inostranstvu je sasvim normalna stvar da pacijent koji napušta bolnicu, koji je zadovoljan sa onim kako mu je pružena usluga, on daje poklon. I u novcu čak, koji naravno ostaje na tom odelenju, na toj klinici, toj bolnici, daje poklone raznorazne, od slika, vrlo vrednih, koje se kače po toj bolnici. To je normalna stvar. Ali je taj čovek zadovoljan. Ali da vama neko traži unapred da bi vam, znači da biste vi bili zahvalni, što vas je uopšte primio, da vas neko leči u bolnici, nebitno. Mislim, to je nedopustivo. Ja neću da budem zahvalna da meni neko pruži tu uslugu. Ja želim da budem zadovoljna kakva je ta usluga kao pacijent i moja stvar je koliko, ja bar tako na te stvari gledam. I ne mislim da tu ima ko razloga da se vređa. Još jedna stvar koja mislim da je tu vrlo bitna, da će se tu napraviti jednostavno i da će se potpuno razdvojiti ko zaista radi valjano svoj posao u toj pružanju medicinske usluge, ako ne radi. Znate? I vi kao pacijent, ako niste zadovoljni, možete ili da se zahvalite na način koliko je to vama moguće, imajući u vidu vaše materijalne prilike, a s druge strane i da napišete prijavu protiv onih koji su se ogrešili o svoju profesiju. Ja ne znam da niko smeo da napiše prijavu do sada, iako imamo zaštitnika pacijenata. Boga mi jeste. Koliko se vam obraća, to ćemo u drugoj delu emisije da posvetimo konkretnim, da se narod se znači osmelio. Ovo što ste rekli, ajte malo da pogledamo kako je ta praksa u svetu. Evo, na primjer, ja sam istraživao nešto pa sam doznao da u bolnicama u Americi lekar mogu da prime poklon u vrednosti od 100 evra, a sve što je skuplje od toga mora da se prijavi jer ne sme da se primi ili može da se da zajedničkom odboru, odnosno mora da se da klinici. Jeste, tako je. I to je normalno. I u drugim zemljama. A eto, mi smo bogatiji od Amerike, znači mi propisujemo jednu platu, prosečnu platu u Srbiji da može da se da. Što svakako je... Ne, ta odredba je po meni potpuno nedopustiva. Način i kako je ona, mislim, sročena, to mislim da je vrlo loše. Ovaj zakon vam je bio na javnoj raspravi, obzirom da ste vi advokat i zakonski zastupnik udruženja HELP. Da li ste imali kao advokat, kao stručno lice dodira sa nacrtom ovog zakona? Gde je tu struka? Gde su vaše kolege da su reagovali? Ili bilo ko sada pokrene pitanje ocene ustavnosti, kakve su vaše procene? Vidim da su u javnosti o tome jako slabo priča, zato sam i odabrao ovu temu večera. Da. Određene odredbe ovog zakona na koje sam ja obratila pažnju, jer je on sad skoro donet, su sasvim, mislim, zadovoljavajući. Ja mislim da su mnoge odredbe ovde u redu. Sem pojedinih, recimo, evo, ove odredbe za koju ja smatram da nije smela da se nađe na ovom mestu i da nije smela na ovaj način da bude definisana i sročena. Mislim, svako tumačenje jezičko i pravno dozvoljava da bude na različite načine tumačeno, to već znači da je norma loša. Ako mi treba posle još ministar ili već ko da tumači. Koliko je bio na javnoj raspravi, ja stvarno nisam učestvovala u tome, ali pretpostavljam da oni koji su učestvovali nisu ili pre svega nisu donosioci ovog zakona, nisu vodili računa o mišljenju Agencije za borbu protiv korupcije. Ako su već to hteli da inkorporiraju, ako su tražili, oni su trebali u celosti da prihvate taj stav. A da li je Agencija za borbu protiv korupcije trebala da reaguje vezano za nacrt? Pa mislim da bi trebalo. Pre nego što je došlo u skupštinsku proceduru, mislim da bi trebalo. Molim vas, ovo niste postupili. Ovo nije na pravi način preneto i nije to. Nije ono što su oni predložili. I potpuno drugi smisao. Naravno da bi oni mogli, kako da ne. Da, imaju li uopšte sada obraza kao Agencija za borbu protiv korupcije da raspravljaju o eventualnim primjedbama sa terena kada već to su dozvolili tako da se takva odredba ugradi u zakon? Zašto? Mislim, zaista je to neverovatno da
i ta javna rasprava verovatno se odvijela u nekim kružocima, u nekim okruglim stolovima, da je sedne 10-15 ljudi, a izvan šire javnosti. Iz tih razloga, kao i mnogi drugi zakoni. Ja da budem iskrena, ovo doživljavam kao površnost i neznanje, iskreno govorim, moj neki stav prema ovome, da ne mogu da verujem da postoji namera jer je potpuno besmisleno i da će ovo sad verovatno biti predmet nekih tumačenja ili čega što nije dopušteno, da se zakon nije ni pošteno doneti, da se već negde tumači. Ja recimo to tako doživljam. Ne kao nameru, već kao jednu strašnu površnost da onaj ko je to i radio i imao, mislim, trebao da kontroliše i da ne prepusti da to tako prođe, jednostavno nije odradio svoj posao. Sporadično se moglo pročitati od strane naših medijskih stručnjaka da su razočarani ovom odredbom. Dakle, dragi gledalci, ne možemo to da se pogrešno ne bi razumeli. Znači, i lekari, zdravstveni radnici od koje zavise naši životi, koji imaju tako jedan human, savršen, što kažu, posao, veoma stručan. Mnogi od njih su reagovali, ali uglavnom na društvenim mrežama, koliko smo imali prilike da protumačimo. Dakle, oni hoće da budu nagrađeni u skladu sa stručnošću, znanjem, kompetencijom i trudom koji ulažu prilikom, što kažu, lečenja pacijenata, a ne da im se baca na ovaj način prašina u oči. Ja mislim da je ovo ponižavajuće za zdravstvenu struku i da bi oni najviše trebali da reaguju po ovom pitanju. Posebno što su mi narod koji smo skloni raznim tračajima, improvizacijama i tumačenjima na svoj način. Eto, sad na neki način, jesi čuo ono na televiziji ili ne znam nija, sad moraš, nemoj da ideš slučajno kod lekara bez 462 evra ili ne znam nije, ili 20 i koliko evra. Tako je naš narod. Naravno, to je taj neki alo-efekat koji na kraju ide, i onda lekari ispadnu krivi. Dakle, nije smisao ove večerašnje emisije da mi zdravstvene radnike napadamo. Naprotiv, smatramo da treba da im se da odgovarajući status koji pripada kroz adekvatnu nagradu, da ne odlaze izvan zemlje, neće imati ko da nas leči, što ćemo u drugom delu emisije na jedno od pitanja koje ću vam postaviti i potvrditi vezano ko nam sve radi i kako i na koji način. Zato bi polako, poštovani gledalci, ovaj deo emisije želim posvetiti situaciji u praksi u zdravstvenim ustanovama koje obavljaju zdravstvenu delatnost na tercijalnom nivou zdravstvene zaštite. Pa bih vas molio da ovome sada posvetimo pažnju, posebno što je vaša organizacija koju vi zastupate dominantna i najkompetentnija u Srbiji od svih udruženja koji su registrovani, koliko ja imam informaciju. Dakle, svedoci smo da zdravstvenu zaštitu obavljaju doktori medicine, specijalizanti bez nadzora mentora ili pak specijaliste, što predstavlja po mom sudu direktno kršenje odredaba zakona o zdravstvenoj zaštiti i onog ranije i ovog sad, istovremeno i opasnost po zdravlje i živote pacijenata koje leče u tim zdravstvenim ustanovama. Do kakvog ste vi saznanja došli kao udruženje koje štiti prava pacijenata vezano za ovu moju konstataciju koju sam, informisao se, pribavio za večerašnju emisiju? Da, kroz slučajeve koji nam se javljaju, nažalost, došli smo do zaključka da se i te stvari dešavaju, da doktori medicine, znači specijalizanti, oni koji treba da se specijaliziraju u određenim granama medicine, da spoznaju neke veštine i znanja koja nemaju, ja to nazivam pripravnicima, da im je prepušteno da oni vode i da se bave zdravstvenom zaštitom pacijenata, da pri tome nisu pod nadzorom, što moraju biti u skladu sa odredbama zakona o zdravstvenoj zaštiti. Mislim da je to opasno i da za to zaista mora da se izvrši jedna kontrola od strane Ministarstva zdravlja, da se proveri u kojoj meri je ta praksa raširena. Jer to je nedopustivo. Znači, prvo, sam specijalizant je doveden u situaciju da radi posao za koji još nije do kraja obučen.
Mislim, to može ostaviti trajne posledice vrlo loše po njega, jer jednostavno on još uvek nije savladao sve one veštine koje mora da savlada da bi mogao na adekvatan način pružiti zdravstvenu zaštitu pacijentu. To je jedna stvar. Druga stvar, svako od njih ima svog mentora. Kako je moguće da mentor, specijalista, znači ne bude prisutan pri svakoj proceduri i da bude pod kontrolom odnosno da ga obuči, da ga uči, a ne da se uči na nekom svom iskustvu koga još uvek i nema. Možda se nalazi u nekoj privatnoj klinici u tom trenutku. Moguće i to, ali to mora da se prekontroliše. I šta se onda dešava? Misli, šta je tu, gde je tu pacijent? Da li je moguće da, recimo, dežura samo specijalizant? Da li je moguće da je specijalizant odeljenski lekar? To smo videli u nebrojenom broju slučajeva. Pa ne može da bude odeljenski lekar neko ko uči zanat. Mora da bude lekar specijalista. A ono što je za nas šokantno, kao udruženje, ono što smo uočili je da ta neka praksa koja je negde ustanovljena, nigde upisana, jer je pravilnik o sistematizaciji i organizaciji, recimo, Kliničkog centra Vojvodine, gde su tačno precizirano šta ko po svom zanimanju. To ćemo malo kasnije u drugom delu pitanja. Znači, to je nedopustivo. Jeste se vi obraćali nekom po ovom pitanju, jeste ukazivali resornom ministarstvu? Jeste. Ministarstvu je to ukazano i upućeno kao nešto što smo primetili kao udruženje i da mora da se prekontroliše da li se to zaista tako radi, jer je to na kraju i čak formalno upisano u aktima, što je za mene bilo šokantno. U smislu prethodne analize, analizirali ste i novi pravilnik o organizaciji i sistematizaciji poslova u Kliničkom centru Vojvodine, koji je donet jula meseca 2018. godine. Možete naše gledalce da upoznate sa bitnom, da kažem, odrednicom u opisu poslova doktora medicine, specijalnih zanata, pored obavljanja zdravstvene zaštite, šta i tako dalje, kako stoji ova regulativa i šta zamerate, odnosno koje su vaše primjedbe kao stručnog lica, odnosno advokata, odnosno zaštitnika organizacije HELP? Ovako, po ranijem pravilniku, a to se vidi i po ugovorima o radu koji su zaključivani sa specijalizantima, gde je utvrđeno u kojoj oblasti medicine su specijalizanti, ko je po ranijem pravilniku je bilo da, znači, sve što specijalizant preduzima u vezi sa lečenjem, pružanjem zdravstvene zaštite, sve mora biti pod apsolutnim nadzorom mentora, odnosno specijaliste u toj grani medicine. Ovim novim pravilnikom je to promenjeno i pored onog što je postojalo u starom pravilniku da vrši zdravstvenu zaštitu i sve u vezi sa tim što specijalizant treba da savlada i što mora biti pod nadzorom specijaliste, sada odjedanput se pojavljuju i neki drugi poslovi gde taj specijalizant može da vrši, odnosno da sprovodi zdravstvenu zaštitu, da mimo nadzora od strane mentora. Ja se postavljam pitanje, a šta je to? Znači da on može neke procedure da obavlja samostalno, a nalazi se zapravo na obuci u kojom treba da stekne veštine i znanja u određenoj grani medicine. A to je upravo ono što se inače radilo pre toga. Ja to tako doživljavam. Mi smo kao udruženje prijavili slučaj Ministarstvu zdravlja, smatram, ono je u obavezi i da kontroliše opšte akte svih zdravstvenih ustanova. Znači da prekontrolišu da li je to u skladu sa Zakonom o zdravstvenoj zaštiti i da li zaista specijalizant, pored toga što može da obavlja i vrši i sprovodi zdravstvenu zaštitu uz nadzor specijaliste ili ti mentor, da li sme i ovo ostalo da radi? Znamo li to je to njihova službena dužnost kao ministarstvo resornog? Naravno, ali mi smo i ukazali. Vlada treba da ide na saglasnost taj pravilnik? Pa ne mora da ide na, mislim na neki način da, ali ajte, ako se ukaže, jer ovo je ipak Klinički centar Vojvodine, nije ambulanta. Očekujemo da nam i odgovore. Do sada nije odgovoreno, vidjet ćemo šta je. Isto tako smo
pokrenuli postupak pred Ustavnim sudom, jer ja smatram da je to u suprotnosti sa odredbama Zakona o zdravstvenoj zaštiti, da je decidirano označeno kada se razmatra pitanje specijalizanata, da oni sve ono što se tiče sticanja znanja u toj određenoj grani medicine mora biti pod nadzorom i uz, naravno, poštovanje programa i plana te specijalizacije. Pa tu po meni ne može biti nečeg drugog. On je tu zato da savlada te veštine, a ne da se bavi nečim drugim, što inače lekar, znači doktor medicine koji nije specijalista i nije specijalizant, može da radi. Naročito kada su u pitanju medicinske, odnosno zdravstvene ustanove na tercijarnom nivou. Mislim da je nedopustivo. Pre nego što postavim jedno potpitanje, ja bih zamolio režiju da uključi naše gledalce. Dakle, dragi gledalci, možete se uključiti u emisiju, postaviti pitanje našoj uvaženoj gošći i date svoj komentar. Obzirom da vreme vrlo brzo, što kažu, leti, hteli smo da obradimo još nekoliko stvari. Dakle, javite se u emisiju i probajte da budete koncizni, jasni u pitanju, u komentaru. Hvala vam unapred. Dakle, ja bih vas još zamolio, sad se prisjetih, neku priču sam čuo, ali ne idem ja po sistemu rekla, kazala. Da li je moguće da kod nas sad, otkad je navala da zdravstveni radnici napuštaju zemlju, da odlaze, su primorani zbog niskih primanja i statusa koje imaju, da odlaze u Nemačku, Francusku, Holandiju i gde već uspeju da nađu posao, da je sad omogućeno da možete da postanete medicinska sestra ako ste, na primjer, bili frizerka, tako što ćete završiti neki kurs, neku školu od 6 meseci, a nekada se zna, evo moja ćerka je zdravstveni radnik, zato apsolutno ih, ne samo zbog toga da ih podržavam, nego podržavam i kao čovjek, kao poreski obveznik. Kada ste srednju medicinsku školu mogli da upišete samo ako ste bili odličan đak. Šta se to dešava? Da li se to odnosi, ima gledalac koji postavljaju mi takva pitanje, kaže, eto, ovu priliku da iskoristim, da li se to odnosi na neku negu ili može taj zdravstveni radnik sa tom, da kažem, improvizovanom licencom da radi kao medicinska sestra? Ja mislim da ne bi smeo da radi sa improvizovanom licencom i da je nedopustivo da neko ko nije završio srednju medicinsku školu da može da radi posao medicinske sestre. Druga je stvar nege kao nege. Znači, to je i ranije bilo tako da negovateljice, znači, ja pretpostavljam da ne mogu da verujem da može neko da neki kurs završi da bude medicinska sestra. Ako je to tako, i ne znam gde je to regulisano i na koji način, mislim da to nedopustivo. Svakako, narod se boji čim tako nešto čuje, znači nepotpuna je bila informacija, eto, dragi gledalci, znači, nije moguće... Ja ne mogu da verujem da je tako nešto. Nije moguće da medicinska sestra može da bude kursista. Ali znate kako, imajući u vidu mnogi ljude koje poznamo i na funkcijama i koje kuda, što kažu, završeni koje kakvi fakulteti po sumnjivim okolnostima, onda je sve moguće. Postoje lešinari koji imaju određene, što kažu, mogućnosti da samo vrebaju prazninu u našim tim jadnim zakonima i odmah da se pokušaju, odmah da se konektuju i da nađu načina kako da dođu do zarade. Pa ja bih se tu nadovezala, a u redu to za neka zanimanja gde ne moraju da rade, pa sad imaju diplome, doktorate i slično, pa ih niko za to i ne pita. Ali biti medicinska sestra i raditi u bolnici sa nekim kursom, ja mislim da to, ja ne znam ko sme da se usudi. Pa kad mogu da upravljaju našim životima neki ljudi sa zakašnjenom pameću i kasnijim obrazovanjem, što nas ne bi lečili. Ajde sad, nadamo se da nije to takav slučaj, i da na neki način, dakle, dragi gledalac, to pitanje koje ste postavili neki dan, radi se, znači, moguće samo što se tiče negovateljice. Također se kao udruženje bavite problemom bolničkih infekcija u zdravstvenim ustanovama na tercijalnom nivou, gde ste uočili niz anomalija i o tome izvestili također Ministarstvo zdravlja, koliko imam informaciju. Očekujete li da odgovorni preduzmu odgovarajuće mere da se te anomalije otklone, pa i kada kazne, i da kazne one koji su za to krivi i koji su bili dužni da o tome vode računa u okviru zdravstvene ustanove
Ima li kakvih informacija vezano za tu vašu predstavku koju ste uputili? Pa ja očekujem... I kad ste uputili, izvinite? Pa to je pre mesec dana ili tako. Mislim, nisam stvarno... Nije dugo. I mislim da očekujem da, imajući u vidu tu našu, mi smo to nazvali kao prijava, znači prijava neregularnih prijava infekcija, neprijavljivanje infekcija, svašta smo mi to utvrdili, što smo uputili Ministarstvu zdravlja. Ja očekujem da će se sprovesti tekako kontrola i utvrditi šta se stvarno dešava. Jer ako se ne prijavljuju sve infekcije, bolničke infekcije, a to smo utvrdili da se ne prijavljuju, tada šta to znači? Znači da oni to i ne leče, da postoji razlog zašto se to ne radi, da su statistički podaci tada pogrešni, znači da Zavod za javno zdravlje koji treba da prikuplja sve te podatke i da preduzme i izvesti Ministarstvo zdravlja šta je problematično u zdravstvenoj zaštiti, dobija netačne podatke, znači sve statistike padaju u vodu, a ništa se ne preduzima. Ja čak tu ne mogu ni da krivim Ministarstvo zdravlja ako to medicinske ustanove tako rade, odnosno oni koji su zaposleni, koji su dužni da vode o tome računa. Ja očekujem da će oni ipak da preduzmu i to mislim da treba ozbiljne kontrole da se preduzmu da bi se tome stalo na put, jer to direktno utiče i na zdravlje i živote pacijenata u krajnjoj liniji. Znači, iz mog ličnog iskustva, znači, ništa ne pričam na pamet, i tu sam i prijavu podnela, znači, određene osobe su se usudile da falsifikuju podatke u prijavi bolničke infekcije. I to vrlo umišljajno, sa razlogom, da bi se prikazalo da je pacijent ušao sa sepsom. Znate, onda je i normalno da je preminuo. E pa, treba proveriti da li je to jedini slučaj ili ima takvih malo više. Znate, znači mi kao udruženje smo došli do informacija nezavisno od ovoga što sam sada napomenula i očekujem da Ministarstvo zaista zdravlja preduzme sve ono što je u okviru njihovih ovlašćenja da se takvoj praksi stane na put. Ali ne samo to. Po meni, znači, ako nema odgovornosti, mora da se vidi ko je za to odgovoran. To je nešto što traje. Nije to od juče. Nije to neki ekscesni slučaj. To je, čini mi se, pojava. I da oni koji su za to odgovorni jednostavno moraju da budu procesuirani. Ako se to ne desi, već se završi samo sa pričom, mi smo preduzet ćemo mere, uputili smo šta treba da se uradi, da se, ne znam, te anomalije reše, tu ništa nije, onda se ništa rešiti neće. Jednostavno mora da odgovara onaj koji je za to odgovoran. I jedino je to način da se stane na put takvim ponašanjima. Još jedna stvar koju mislim da je bitna, a to su epidemiološko-higijenski uslovi u medicinskim ustanovama sekundarnog i tercijarnog nivoa. Koji su rezultati vaših istraživanja na osnovu pritužbi pacijenata koji vam svakim danom sve više i više obraćaju? Koji stav u vezi sa tim imate kao udruženje HELP? Kao udruženje smo isto tako došli do zaključka da higijensko-epidemiološki uslovi u bolnicama i to u ustanovama kako tercijarnog, tako i sekundarnog nivoa ne zadovoljava ono što bi trebalo da bude. Evo, kao primer. Znači, pacijentkinja koja nam se žalila da su WC-i prljavi, da su sobe da se ne čiste, da ličnu higijenu ne sprovode onako kako bi trebalo pacijentima, da je, eto, onako što bi se reklo, narodski prljavo. Mi smo i proverili i utvrdili zaista da je stanje takvo. Znači, kako je moguće da se, recimo, mokri čvorovi i WC-i u bolnicama gde su imunokompromitovani pacijenti, znači operisani, nalaze se kao hospitalizovani ležeći bolesnici koji neki se i kreću i stižu do tih WC-a, da se na onim tablama
gde je ispisano kada se vrši pranje, da se peru 2 puta u 24 sata. To smo fotografisali. Vi možete da verujete u bolnici da se samo 2 puta u toku 24 sata peru WC-i. Mislim, to sam bila šokirana. A istovremeno, u nekoj kafani se pere WC na svakih sat vremena. A za to ne treba novac? Pa ne, to nema veze s tim. Znači, mi smo i to prijavili, pa pošto nam se apsolutno nije odazvalo Ministarstvo zdravlja, niti inspekcija, ni sanitarna, niko, onda smo opet na poziv jednog od pacijenata koji nam se javio, gde smo ustanovili da se ništa nije promenilo na tom istom mestu. Pa smo ponovo odreagovali i napisali šta ste preduzeli. Da li je moguće da tako nešto postoji? Tom drugom prilikom smo još gore stanje zatekli. Na kraju ipak je ministarstvo odgovorilo i rekli su uputili sanitarnu inspekciju, pa su uputili, ne znam, i da su oni konstatovali kakvo je stanje. Naravno, nismo dobili, mada imamo i na to pravo, taj izveštaj da vidimo kao građani i udruženje koji smo to prijavili i da će preduzeti mere i tako i tako. Međutim, mi smo zahtevali da se vidi ko je odgovoran za to. Mislim, zaista da uvek mora neko biti odgovoran za takvo stanje, jer to je nedopustiv. Bez sankcije neće se... Nema, sankcija mora da postoji. Znači, ko je na toj klinici odgovoran za higijenu? Ko? Mora neko biti. Ne može tako da se radi. Odgovoran je načelnik, a onda po hijerarhiji nas ne ne interesuje. Neće onda spremačica biti. On je odgovorno lice u pravnom licu. Tačno. Oni moraju da imenom i prezimenom prozovu to koje ne kažem, ja treba skidati glave. Ali, jedan put se opomene, drugi put, pa mislim dokle. I da je jedan od problema, ja mislim, i higijena o kojoj tu niko ne vodi računa. Ja sam čula priče, ja ne znam, angažovali su neku agenciju, čistačice ne znaju, šta se to pacijenta tiče? Ako je neko angažovao agenciju koja šalje čistačice koje ne znaju kako se čisti u bolnicama, taj neko za to mora da odgovara. Mora da dođe i da kontroliše šta oni rade. I šta rade te čistačice. Da li su obučene, fakat u bolnici čistačica drugačije sprema nego što će spremati u nekoj hali, ne znam, proizvodnoj ili čak i u kafani. Mislim, bolnica zna se kako mora biti i očišćena i u kojoj meri i zapravo, pa higijena je i osnova zdravlja. Kako možete biti zdravi ako ste u prljavštini i ako ta higijena nije sprovedena na način kako ona mora biti u bolnici? A svedoci smo pre 20 godina i više da one tete koje su čistile i spremale po bolnici, po zdravstvenim ustanovama, nisu ispuštali parfiš iz ruku. Tačno. Tako da ove agencije sada što rade, to je jednostavno pranje para. I to ne sme da se radi. To ne sme da se radi. Znači, možeš ti u kafanu da angažuješ ili ne znam nija gde spremačicu da sređuje, pa ako ti ne naiđe sanitarni inspektor, ali u ovako jednoj ozbiljnoj ustanovi tu mora da bude, to je najveća glupost po meni što je uopšte, da kažem tako, taj pomoćna radna snaga istisnuta iz bolnice i sve više se primenjuje agencije. A ja kao vlasnik agencije poslaću, ne znam, nije neku koja možda nije svoju kuću očistila mesec dana i od nje da očekujem sada da će zdravstvena ustanova ili objekti da budu. Ili ako je već... Čisto sam morao da prokomentarišem. Naravno. Jer smo svedoci kako su nam sjele bolnice i ambulante, mislim. Ovo sada, mislim, zaista. I o tome mora Ministarstvo zdravlja da vodi računa. Ne može da se to prepusti, da radi šta ko hoće i što kažete, da li se peru pare, da li se neko i zašto angažuje. I za to postoji isto tako način se utvrdi. Zašto je taj angažovan? Pa izvolite, mislim, to vam je posao. Zakon o javnoj nabavci je tako napisan da se uvek može izigrati i uvek se može, što kažu, namestiti posao bilo koje vrste ili usluga. Nažalost, po tome se ništa nije do sada značajno uradilo. Ili će razbiti nabavku velike vrednosti na nekoliko malije vrednosti, pa će uzeti 3 ponude i uzet će mene koji je prijatelj tog nekog ko odlučuje. I to nam sve tako, nažalost, u državi ide i svedoci smo svaki dan, ništa ja novo nisam sada rekao, sam prepričao
ono što svaki građanin se ožuči kad razmisli i pomisli o tom svemu, a to su sve uzročno-posledične veze. Da li ste vi razmišljali da budete operativniji kao organizacija koja štiti pacijente? Jer ovo samo u naslovu stoji zaštitnik pacijenata. Bilo koji pacijent da se obrati zaštitniku pacijenata nema nekog efekta, barem koliko imamo informaciju, da je to više svedeno na formalnom karakter. Nažalost, u ovoj državi sve više civilni sektor mora da radi posao oni koji su za to plaćeni. Da li vi kao organizacija za zaštitu, tako mogu da vas nazovem, pacijenata HELP, razmišljate da budete operativniji, da obilazite, što kažu, sve te prostore, da insistirate na sastancima, počeo sa gradonačelnikom do nadležnim organima, pošto je registrovano na nivou države, ne na lokalu samo, znači na različitim nivoima pa do ministarstva. Ja mislim da svako normalno koji funkcioniše kao vlast treba da je zainteresovan kako i na koji način da dođe do prave istine. A mislim da se u ovoj državi dovoljno ne valorizuje aktivnost, pa i stručnost mnogih udruženja koji mogu da pomognu ukoliko su dobronamerni, ali ukoliko im ništa ne mogu zato što se nalaze po hijerarhiji, po subordinaciji u jednoj stranci, pa od ministarstva do krajnjeg izvršioca, onda smo džaba krečili. Ste razmišljali o takvim aktivnostima i da li to postoji? Naravno, neka naša ideja nas koji smo... I da li ćete naći sagovornika? Pa vidite, ja mislim da ćemo naći sagovornika, odnosno trudit ćemo se, ali da bismo dobili prave informacije, znači nije dovoljno, prosto morate i imati pravu informaciju. Mi smo krenuli sa tim da zapravo podnosimo zahteve za pristup informacijama od javnog značaja. Znači, svaki pacijent ili onaj koji smatra da je oštećen na bilo koji način u svom pravu na savesno lečenje, mi onda vidimo gde se šta dešava. I onda imamo pravo i to zahtevamo i za sada to funkcioniše, znači od te medicinske ustanove da zahtevamo informacije od javnog značaja da nam se dostave. Ako ne, onda ide preko poverenika i uglavnom do sada su bili u situaciji da moraju da nam dostave te informacije. Sa zakašnjenjem? Dobro, ali nam dostavljaju. Znači sa kopijom svih dokumenta koji tu informaciju praktično pokrivaju. Na taj način smo i došli u vezi sa tim bolničkim infekcijama do vrlo značajnih podataka i naša ideja je da ne nateramo, da upoznamo ministarstvo i ako ono zaista želi, kao što se deklariše, da napravi neki red u zdravstvenoj zaštiti, da zaista pacijenti i da se ta zdravstvena zaštita podigne na jedan zadovoljavajući nivo, onda će ozbiljno shvatiti i preduzeti, jer smo ih mi obavestili. Ja ne mogu da očekujem i ne mislim da neko u ministarstvu mora sve da zna. Znači, on može da barata sa nekim zvaničnim izveštajima, kao recimo od Zavoda za javno zdravlje, gde dobija od medicinskih ustanova i u skladu sa tim oni prave pravu statistiku. Ali pitanje šta dostavljaju, koji je izvor tih informacija. Mi smo ovde utvrdili da nije pravi izvor i da ti podaci koji se dostavljaju Zavodu za javno zdravlje zapravo nisu istiniti i validni u potpunosti. I mi očekujemo da Ministarstvo zdravlja zaista odreaguje i da ako ne, onda zaista ćemo morati na neki drugi način da reagujemo kao udruženje koje zaista ima pre svega cilj da običan čovek, svaki pacijent, ne običan, svaki pacijent ima pravo na neko savesno lečenje u svakom pogledu. I da o tome mora da vodi kao vrh Ministarstvo zdravlja. I mi se njima direktno obraćamo, a ne niži organima koja se bave tom tematikom. E sada, ono što ja mislim da je isto i što mi želimo je da ohrabrimo ljude. Znate, ako se pacijenti nemaju hrabrosti da se žale ili da prigovore. Vidite da ne smiju ni da zovu telefon. Dobro, ne moraju da zovu, vidite, negde mora negde ta svest da se razvije. I ja vidim da se to već negde pomera. Znači, ljudi se javljaju jako su i prihvataju sve sugestije od toga da se podnose krivične prijave,
od toga da se traže spoljne vanredne provere kvaliteta stručnog rada, od toga da se prijavljuje lekarskoj komori ako neko ima, ako postoje uslovi da taj neko bude lišen licence, znate. Znači, sve. Sad, ako ljudi to ne čine, onda je u problemu i udruženje. Mi moramo imati razloge da je stvarno neko nezadovoljan, jer ako neko to ne kaže i ako nema hrabrosti, sad kako mi možemo napamet da tvrdimo pa to ne valja? Pa niko se ne buni. Ali polako se stvari pomeraju. Sve više ljudi koji se javljaju, sve više ljudi koji imaju hrabrosti i da to kažu. Znači, podiže se svest, što jeste svrha. Mora da se podigne svest, da svaki čovek, svaki građanin mora da bude svestan toga da mora i sam. Izgleda da imamo nekoga na vezi. Hvala vam. Izvolite, dobro večer, uključeni ste u program. Dobro večer želim. Dobro večer, jeste li tu? Izvolite, uključite se u program. Dobro večer. Dobro večer. Popović Milan je ovdje sa Detelinare. Izvolite. Ja zovem u vezi, operisan sam gore u Kamenici. Jel me čujete? Čujem vas, nemojte obraćati pažnju na mikrofoniju, bolje da ne slušate televizor, nego obratite pažnju. Slobodno pričajte, sve vas čujemo, da ne gubimo vreme, molim vas. Izvolite. Pa vidite ovako, ja sam, ugrađen mi je pacemaker. Imam 3 bajpasa. I, kad sam, do pre 2 godine... Pričajte, gospodine Popović, ako sam dobro... Pre 2 godine je bilo, oni mene za kontrolu pošalju mi, kad izvršim kontrolu, oni mi zakaže za iduću godinu. Nemojte čekati da čujete mikrofoniju vašeg glasa. Prošle godine nisu me zvali i nije mi ni urađena kontrola na pacemakeru. Ove godine ne mogu ni da zakažem. Oni neće gore da zakažu bez uputa, a doktorica mi ne smije dati uput ako ne je zakazano. Tako da ne znam šta da radim. Žalio sam se ministarstvu i nije mi ni odgovorilo. Hvala vam. Toliko sam teo da vam kažem. Hvala vam, razumeli smo vaše pitanje. Evo, advokat Sonja Borjanić, izvolite, šta kažete na ovu konstataciju? Evo, ja, mislim, ne može se dati odgovor na osnovu jedne ovakve informacije. Znači, slušalac, odnosno gledalac, može uvek da se obrati, vi može u vašoj televiziji, preko vas, da dođe do telefona, maila, kontakta sa udruženjem, neka se javi, mi ćemo pružiti svu adekvatnu pomoć da bude mu zakazano i to mora da bude. Samo što je sada, ne mogu ja sad ovde da objašnjam na koji način to treba uraditi, jednostavno neka se javi, mi ćemo se pismeno obraćati u njegovo ime i kontrola mora da se obavi, mora mu se uput obezbediti ako to traže i evo, to je moj predlog, naravno pro bono, mi kao udruženje ne naplaćujemo svoje usluge, jednostavno pomažemo ljudima koji ne mogu da dođu do adekvatne zdravstvene zaštite, počev od toga da na specijalističke preglede da ide i sve ostalo što je nužno. Dragi gledalci, čuli ste ovu jednu vrlo korektnu ponudu da nam pomogne organizacija HELP iz Novog Sada. Možete kontaktirati televiziju Kanal 9, dobit ćete kontakte e-mailova i telefona, pa u svakom slučaju stoji vam na raspolaganju, što je veoma značajno i ja vam se na tome zahvaljujem. Dakle, ne može se odgovoriti na pojedinačna pitanja bez određenih, što kažu, činjenica koje se moraju detaljnije pregledati i videti. Jeste. Znači, javite se slobodno preko naše televizije, dobit ćete kontakte naše uvažene gošće, advokata Sonje Hadži-Borjanović, zastupnika udruženja HELP, pa ćemo nastaviti dalje saradnju.
Ja vas molim da, ukoliko se još neko bude javio, mada smo pri kraju sa emisijom, smanjite vaš televizor, izgubimo vreme na mikrofoniji, slušajte preko telefona, mi vas čujemo dobro. To uvek upozoravamo, pa nam se dosta vremena, što kaže, otkotrlja, a nema potrebe za tim. Na kraju, pre nego što zaključim ovu emisiju, želite li još nešto da istaknete što smo eventualno propustili ili što je bitno još da se naglasi? Pa ja bih naglasila da građani, ako se ne izbore za svoje pravo na kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, i mislim da će to biti onda jako teško da u njihovo ime i za njihov račun neko drugi to radi, da nema razloga da se boje. Jer ja sam mogla da primetim neke, po meni, iracionalne strahove, bez obzira koliko zaista nekada čovek možda ima opravdanih razloga da se plaši. Ali ako se plaši, bit će gore po njega. Znači, evo, mi kao udruženje postojimo upravo zbog toga da bi ohrabrili ljude i da im ljude, pacijente buduće, a svi ćemo nekad biti pacijenti, i da se stavimo u zaštitu njihovu ako budu imali zaista neku situaciju iz koje ne mogu da izađu. Imamo gledalca. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, dobro večer. Javljam se iz Šapca. Imam boleve u nozi da ne mogu da idem. Trebao sam da pričam kičmu. 2 puta sam išao, radio magnetnu rezonancu u Valjevu, išao sam na Banjicu da operišem, oni su mi to otkazivali, da bi sad ponovo, kako zadnji put bio prošle godine, kada da uradim ponovo magnetnu i da dođem da vidimo. Pošto već vidi da ja ne mogu da hodam, da leva noga boli, da ne mogu da napravim ni petog, ni na prste da idem. Ja sad pokušavam da zakažem magnetnu. Zakazujem u Valjevu, kaže nema mesta, nema ništa. Onda idem u Beograd, da zakažem u Beogradu, isto kaže nema, teško, i na kraju mi nekako prime za 21. septembra, to je bilo pre 2 meseca sam zakazala. Gde god pitam, kaže možda se uradi, ako će da platite, možda se uradi odmah. A ja, pošto sam penzioner, nemam para, znači ne mogu da platim, znači čekaj 6, 7, 10 meseci. Znači mogu da ostanem komotni invalid, a da ne mogu da uradim tu magnetnu, ili da li ovaj doktor što idem na Banjicu, što se leči kod njega, neće da uradi bez para i bez šta. Ja sam 2 puta bio, da sam uradio magnetnu rezonancu, on je nije mi uradio tu operaciju. Je li vas upućivao na privatnu kliniku? Da, gledalac je, nažalost, konstatovao ono što se dešava u praksu. Šta tu reći? Nije zatvorio slušalicu. Dakle, čuli ste i ovaj primjer što se svakodnevno, što kažu, nažalost, susrećemo sa tim. Pa tu postoji regulisano je pitanje kada, sad problem je kad je penzioner, znači problem je da on ne može da plati privatno da bi posle refundirao od fonda. To je problem za penzionera. Ali ti lekari koji, odnosno oni koji ga ne stave na prioritetne liste, da može, znači da ako treba magnetna ili ja ne znam, mislim, nisam medicinske struke da bih mogla da znam šta je tu potrebno, ali ako se pokaže da je to neophodno i da će to po njegovo zdravlje, hodanje ili već šta je, kakav problem ima ovaj čovek, izazvati nesagledive posledice, znači on treba da budu upozoreni ti koji mu to ne onemogućavaju, već čekaju da bi on to privatno platio kod prijatelja ili već kod koga, da će odgovarati za sve posledice urušavanja zdravlja tog čoveka, jer mu nisu omogućili da prioritetno obavi to snimanje. Kada se to stavi nekome kao mogućnost, a bio je
dužan da o tome vodi računa, ja mislim da onda će se malo drugačije ponašati. Nije to baš jednostavno ako ste u situaciji da vas neko može povlačiti po sudovima ili već na neki drugi način i da vi iz svog džepa platite štetu kao lekar jer ste postupili nesavesno. Samo bih još jednu stvar rekla što je meni za mene jedno prijatno iznenađenje. Izvolite. Da je na Paliću, znači se organizuje jedno savjetovanje u vezi sa nesavesnim lečenjem i uopšte sa medicinskim pravom. To meni ukazuje da se ipak stvari pomeraju. Ko je organizator savjetovališta? To je savjetovanje... Je li neka državna institucija, izvinjavam se, čisto me zanima? Da. Onda je to ohrabrujuće. Znači, za mene je to vrlo ohrabrujuće zbog toga što se tako nešto organizuje očigledno, jer se taj problem uočava. I da su neke stvari počele da se pomeraju. I da je vlast počela da razmišlja o svojim građanima. I da, treba da se da. Tako da, eto, ima ipak nekih pomaka, a treba svi da se potrudimo da učestvujemo u tome i da vlast, koja god bila, ova ili neka buduća, da ih nateramo da malo i misle o svojim građanima na pravi način. Neka ovaj optimizam bude ovako završna pozitivna misao i pretpostavka i očekivanja. Obzirom da moramo zaključiti sa emisijom, gospođo Sonja Hadži-Borjanović, ja vam se zahvaljujem na večerašnjem gostovanju i zaista ste bili veoma, što kažu, koncizni, sa stručnog stanovišta posmatrali problem koji smo večeras želeli da prezentiramo našim gledalcima. Nadam se da ćete uskoro opet biti naš gost, ali sa nekim možda lepšim temama i da kažemo, ajte večeras da analiziramo koliko ima pozitivnih, što kažu, pomaka u ovim problemima. Ja bih zaista bila jako zadovoljna i to je negde cilj našeg udruženja, da jednog dana kažemo super. Eto, dragi gledalci, stoji vam na raspolaganju udruženje HELP iz Novog Sada, znači voljni su da pomognu, slobodno se obratite, imate vi vaš sajt i tako dalje, to i mlađi ljudi mogu da nađu, a stariji mogu da se obrate televiziji Kanal 9, rado ćemo vam dati kontakt telefon. Ja bih s ovim završio večerašnju emisiju uz najlepše želje da lepo u zdravlju i veselju sa svojim najbližim provedete uskršnje praznike i da se na trenutak, što kažu, zagrlimo svi, da zaboravimo na sve ove loše stvari. Eto, danas na Veliki petak, nažalost, našli smo da razgovaramo o ovoj temi, ali to je život. Dakle, sve u nameri da nešto pomakne. Želim vam srećan Uskrs, a i onima koji slave 1. maj, prvomajske praznike i laku noć. Prijatno.